koliko ja znam, u ugovoru je predviđeno da u julu, do jula, ne znam tamo kojeg, završite posao. Pretpostavljam, s obzirom na to da se radi o renomiranoj firmi, na osnovu ovoga što sam čuo, želim da vam verujem da će biti tako. E sad malo o suštini. Ne znam da ne verujete da kraj kraja to je javno privatno partnerstvo, sve je javno dostupno, imaćete uvid apsolutno u sve, tako da niko ne beži od toga i nemam razloga, niti ja, niti bilo ko, da se niti krije, niti štiti bilo čega, jer to su zaista neke stvari, pogotovo na takav garantni period i sve, gde ja ne mogu da idem sa nerenomiranim proizvođačima, neiskusnim ljudima ili ljudima koji ne poznaju ovaj tam taj proces i faze rada. Tako da tu zaista od toga pojasni nema. Kažem, već imamo neke projekte koji su bili za nas. Samim tim, to je neka, da kažem, i dovoljna referenca koja i nama daje vetar u leđa. Meni daje podstrek i verovanje da mogu da verujem svojim izvođačima i svojim partnerima koji će direktno na terenu izvoditi radove, tako da zaista bojazni nema. A verujem da će i stari građani biti oduševljeni benefitom koji će dobiti u pogledu svetla, a mislim i samim radovima koji će biti završeni u rekordnom roku. E sad, ono što je jako važno za Piroćance, o kakvom se kvalitetu, rekli ste šreder, meni je jasno, kakve su svetiljke, da li će biti pokriven kompletan grad, šta je sa selima? Kompletan grad, tako je, imate kompletan grad i sva okolna sela, to je znači oko nekih 6300, ako se ne varam, nemojte me uzeti za dvoje, možda 6270 ili, kažemo negde okupiramo 6300 ampi, koje će biti zamenjene po projektu u gradu Pirotu. Evo još jedna informacija i za vas i za građane, krenut će znači sa radom iz centra grada, takav je bio zahtev partnera u ovom stranoj, to je strana opština Pirot, da se krene znači radovi iz centra grada i da se kao takvi šire ka seli. Biće urađen i grad i sva sela, svi tipovi lampi, od parkovskih do uličnog, znači sve ono što je, da kažem, projekat, odnosno sve što obuhvata javno osvetljenje. Ja pitam laički, postojeći stubovi, to ostaje, šta se u stvari sve menja? Postojeći stubovi ostaju stubovi kao takve nisu predmet ovog javnog privatnog partnerstva, menjaju se znači lire i sve biljke. Lire su nastavci na stubovima, u ovom slučaju ako imamo betonske ili zavisi sad drvene, ima po selima i drvenih stubova još uvek na kojima postoji neka konvencionalna rasveta, metal halogena, živina sa zavisnosti kako u tom mestu. Ona se menija, skida se kompletno iz svetinka i taj nosač, postavlja se novi nosač taj lira u zavisnosti od samog naselja i projektom kako je definisano ovo potreban osvetlje na putu i do lire od dužine od pola metra do metar i pol u samom smislu. Ako je stup udaljen, recimo, od stanog kolovoza nekih pola metra, metar, stavlja se, znači, ti lire koje je dovoljna da obasja kolovoz. E sad još jedno pitanje, onako uz moju ogradu. Šreder, znamo o kakvoj se firmi radi. To što ćete postaviti, je li to neki kvalitet koji, recimo, odgovara, ajde, neću reći Beogradu, ali nekim relacijama savremenim? Eto, dobro ste pomenuli, upravo firma koju pominjemo, odnosno dobavljač ove opreme koje pominjete je upravo Mineral Šreder koji u Beogradu je osvetlio autoput. Autoput koji prolazi kroz Beograd, znači od početka Beograda do kraja Beograda autoput ceo je osvetljen upravo njihovim svetiljkama koje će biti instalirane u Pirotu. Rekli ste, dolazite sutra, preko sutra, kad? Biće mi čast da... Sutra sam u 11. opštini. To je ekskluzivna vest. Hvala mnogo za sve što ste rekli. Evo pa čemu, tu su možda i kreveno radovi, ako bude bilo potrebno neki izveštaj da damo u smislu samog procesa rada, očekivanog završetka, kako ide i da damo neke eventualno i građanima da znaju kako se očekuje i kada se očekuje. Tu će još biti usaglašavanja s opštinom, zato što na izmeštanju tih mernih mesta će morati da se gase trafo stanice. Tu sam dobio uverenje i od strane javnog partnera, da će oni upoznati građanom u smislu kada će biti gašenje trafo stanice i izmeštanje mernih mesta. Tako da to je jedan projekat zaista koji
će biti obavešteni i upućeni i svi građani, a i svi treba da imaju benefit od toga. Ja se malo našalite na kraju, s obzirom da smo uspostavili fin kontakt. Nadam se da ćete konačno uneti više svetla u Pirot. Ovo mislim na svetiljke. Ja se ne radim, ja znam. Ja se ne radim, ja znam da će biti tako.